Halina Došan je u Fitness Agility, znači to je poligon spretnosti, osvojila 3. mesto. Dunja Čičovački je osvojila 2. mesto u Fitness Challenge-u u kategoriji od 8 i 10 godina, a Jovana Svilar i Mihajla Marija Horvat, znači Jovana osvojila srebrnu medalju, a Mihajla osvojila zlatnu medalju. Osim toga, Mihajla je u fitness akrobatiku osvojila zlatnu medalju. U prvom momentu mislim da nisam bila svesna, nisam očekivala da možemo napraviti ovakav rezultat kakav smo napravili. Jako bila sam srećna, nisam znala da dobiću medalju, ali bila sam jako srećna kad sam znala da ću biti prva.